Socijaldemokratska partija Srbije zalaže se za poštovanje demokratskih principa, institucija i naročito i naravno državnih simbola Republike Srbije. Socijaldemokratska partija Srbije smatra da su izbori jedino mesto i način na kome političke partije mogu i treba da odmere svoje snage i svoju podršku kod građana Srbije. Parlament je za Socijaldemokratsku partiju Srbije mesto dijaloga i ništa osim toga. Ne mesto na kome se i sa koga se podstrekava i izaziva bilo koja vrsta nasilja. Socijaldemokratska partija najoštrije osuđuje zloupotrebu državnih simbola, zloupotrebu zastave Republike Srbije.